I pozdrav svima ljudi, Đorđe ovde i ljudi dobrodošli u novi video. Danas igramo PUBG, ali ne klasičan PUBG, već je izašao za ovaj vikend War Mode kao i svakog vikenda. Trenutno je Desert Nights. Ovakva su pravila, u svakom timu su po 5 člana. Oni se spamnuju se sa level 3 helmetom. Ako neko nekog ubije, na svaka 40 sekundi ide avion koji pravi respawn, tako da vi iznova oživljavate, znači kao neka vrsta polu dead matcha. Onda ne postoji knockout, odnosno nokovanje, već svaki kill rezultuje insta kill. Onda za kill se dobija 3 poena, koji tim prvi skupi 200 poena za 15 minuta, on je pobedio, a on, ako se ne skupe 200 poena za tih 15 minuta, na kraju 15 minuta koji ima više poena, taj je pobednik naravno. I takođe jedno od pravila je da ne možemo da dajemo damage svojim teammatesima, tako da to i nije toliko loše. E sad kad sam vam pročitao i ispričao ova pravila, idemo u game da vidimo. Mislim, meni se uvek padne neka sranja ekipa, ja ne igram nešto specijalno, ali dobro, hajde da to probamo i da vidimo šta će da bude. I evo nas u gameu, da vidimo kakva će ovde ekipa nas sačeka. Imamo 5 igrača zaključeno sa mnom. Idemo na neki određeni deo mape. Tu dobijamo puške koje mogu da se inače dobiju samo u dropu u gameu, kao što su AVM, kao što su Groza, kao što su AUK, kao što su MK14, M249. I evo padamo na ovaj mali deo od, odnosno na celu mapu. Iskočimo negde ranije van ove kruga, znači u ovoj zelenoj zoni. Krenut će da nam se gubi health, tako da skačemo unutar. Evo, meni se skinuo ovaj ovde deo. Šta ću, šta imam groza, može, ajde za početak. Uvek više volim automatsku pušku za početak nego neki snajper. Opa, opa, opa. Ovde po ivici nemam cover, šta ću. Seri! A ne seri koliko mu je ostalo. Vidi, ovog lika ne može ni da iskontroliše recoil. A u, brate moj mili, što ti igraš sa mnom? Ne razumem ovog brata. Kako gađa ovaj? Rani. Nije mogu da im samo moje. A je. Grozno, sad skačem s grozom. Ne znam, mogu. Ja bi sam se ponadao.
Oni bukvalno svi padaju po ivicama i ja sad ovdje kad sam pao malo koga ima. Šta se sad desilo? Šta se sad desilo? Prvo nema nigde nikog, a onda ovdje nam potjebeni crossfire i naša ekipa je zadnja, vjerojatno nema gore, vidio. A ja loše igram, šta hoću. Tamo ih ima koliko hoćeš. Šta ja imam, ti imam grozu. Znam da ovdje svatim. Ovo ide da ga lupam, onda će me vidjeti. Najveći retardi koji postoje. A ja, koliko sam ga puta pogodio, to je to taj lik uopšte, ne znam. I on me ubio. Nemoj da me sereš, brat. Evo je Anki od Sumarks. Svaka ti čast. Malo smo se popeli. Evo ga. A ne seri, evo, pretisu sam odmah W, koji sam retard. I sad moram odmah da otvorim padobran, nažalost, kao što sam vam rekao. Inače idem van zone, znači taj bug ako pretisnem odmah W. Ujo na VM. Gde sad da idem? Da padeš. Ne seri. Stani. Mrtav. Tako bre. Zabijem je. Evo. Uvijem se healom bez dođa mi kreće na vidi. U, ovo ime cilja. Ovo ime cilja. Znači... Ne seri! Ne seri, ubio sam ga. I sad ovaj ako stane na ga luta. Gdje ide ovaj brat? Gdje ide ovaj buraz? Ma! Neko četvrti. Ah! Ajde boje. Ne zebrit.
on bacił bombę. Prozora, syny, prozora. Sad sam lepo skočio, šta imam broz? Dobro, stižemo ih realno, baš smo tu. 2 kila, ja tu sam pomogao dosta. Čekaj, opet ću ovdje da se umuvam ako mogu. Ako mogu ovdje da se umuvam. Ako mogu da uzmem svoj... Ako mogu da uzmem svoj AVM. Da mogu. Tu sam ja bok, ovo isti mali kuc. I to ne znam odakle. Sada. Dobro, 5 kila. Do sad nisam loše odigrao. Ako mi sad opet kaže crash. Nije. S dva puta mi crashovalo da bi snimao. Evo je moj doktor sa MK šta radi. Ne, ovo je MK. Da sam što ne znam. Znači lik doca. Gde je ono moje? Ono moje. Aha, evo ga tamo. Bro, dečkoj. Uove mi je. Seri, nema heal, nema heal. Reloadaj. Opala.
onog tamo ubio. Joj, za kako mi malo pobegu. Ej, znaju mi sve ruke. Požuri, požuri, rvao da je jednoga na otvorenom. Pobegu. Izađi, bre. Nema metka više, nema metka više. Daj ba mi sam kill na ovaj tank. Daj ba mi još kill. Kako mi je ovdje ekstra mestašice? Better luck next time, 7 kills, team rank 7, a koliko teama ima vjerojatno 7, a ne samo 10, dobro je, dobro je. I to je bilo to u ovom videu, ako vam se svidio ovaj game, ostavite like, znam nije bio chicken, šta da radim, ali bilo je par odličnih killova, nije bilo loše. Tako da, to je to, obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal. Mi smo igrali novi event War Mode. Vidimo se, pozdrav!